se pitao nekad da li možda, što kažu, bio Božji plan da ti ipak preživiš sve ono što je prošlo? Pa ja mislim da je baš tako kako ti kažeš, Božji plan. Ja nisam nešto kao verovao u te tako priče, ali na kraju vidim da je Boga mi ovo bio dar od Boga. Kažem, nisam bio ni svestan da sam činio dobra dela, tek sad vidim da sam ceo život činio dobra dela. Ba da me znaš kako da mi bije malo loš glas, ali ja sam se samo štitio i branio i bio sam kao mlad nemiran, ali dobro sa to. Nisam nikog starijeg ugrozio, ko mi je smeto, to je tako bilo, ali kažem, eto, valjda me Bog pogledao zbog te dece i šta znam, ja inače znaš da volim decu i tuđu sam gajio i šta znam, da sam na kraju sad u ovim godinama počeo gajim svoje dete tek kasno, ali dobro, mislim, kažem ti, mislim da je dar od Boga. Nisi ti samo prolazio, što ti kažeš, kroz takve stvari zbog toga što si bio na ulici i što jesi bio u kriminalu, da se ne lažemo, ti jesi radio stvari koje su krivična dela, ali ono što se tebi desilo u zadnjih par godina, nikom ne poželeti, dakle, kada je u pitanju, zato sam teo od ovoga da počnemo, dakle, i opet te na kraju Bog pogledao, ti si doživeo kao otac dvostruki, ali hvala Bogu, obojica sinova, znam i jednog i drugog da su dobri momci i nisu krenuli očevim stopama, da kažem. Ovaj mlađi je prošao, dete je prošlo svašta. Pa kao da. Da, i ti si, to je bilo čak i u novinama, u medijima, bilo šta se sve dešavalo tvom mlađem sinu i na kraju si ti uspeo da ponovo budeš njegov staratelj, ajde da kažem, ovog puta i zakonski. Tako je, da. Evo već tri godine, malo jače, sam ga dobio sudskim putem, jer stavan je dete koje je neuredno išlo do sedme godine, neuredan, nikad dete nije imalo svoje patike nove, sve nešto polovano. Baba ga je gajala, ali majka ga je zapostavila, taj majčin partner ga je tuko, godin dana ga zlostavljao da...